dobrodošao. Hvala. Živ bio. Pa malo prezirka, ajde, bravo ti to! Bravo! Bravo ti to! Bravo! Ćao, Kiki! Kiki, evo upravo si se vratio u Sokobanju sa tog koliko dana je to prošlo? Za treću noć sam stigao u 15 do 12 na ostrog. I kako je to bilo? Pa svaki dan sve teže i teže. Prvi dan sam prešao preko Koponika i trebao sam da pređem 90 nešto kilometara, ali sam izdržao 165 kilometara. Stigao sam do Jošaničke banje, usput sam svratio do jednog tatinog drugara što je 20 kilometara od Aleksandrovca. Plus ukupno sam prešao 20 kilometara van rute i tu nije bilo ništa strašno, posle se malo okupao ladnom vodom da opustim mišiće. Sutra sam stigao do Berana, već sam ušao u Crnu Goru, već je krenulo da me hvata upala i treći dan do Ostroga je bio najteži. Već mi stigao i umor i sve i tu sam najmanje pravio pauza, a bilo je dosta uspona od Nikšića do gore. Kako se osjećaš? Osjećam se ekstra, samo što sam mnogo umoran, ali osjećam se nekako ispunjeno i srećno. I vidim, dobio si jedan poklon od toga. Da, da. Evo ovu brojanicu. Mislim kao narukvicu. A da li te neko usput ovako, da li te neko zaustavlja da pita? Da, da, svirali su mi samo i na granici su me pitali kao dakle idem i to. I to je to, ništa više. Hvala ti puno. I dobio sam besplatno noćenje u hotelu Beran i u hotelu Azove Čaničkoj banji. Gde su čuli da idem i šta radim i dali su mi besplatno smeštaj.